Pa dobro, mislim da smo dobro otvorili utakmicu i krenuli kroz posjed, ajde da kažem, diktiramo ritam igre. Međutim, posle nekih 20 minuta malo smo izgubili kontrolu i ušli u neke situacije, u neke stvari realno koje ne bi trebali. Primili smo taj gol iz prekida i onda posle, da kažem, utakmicu drugom poluvremena išli u nekom drugom toku gde je bilo otvoreno, gde smo dozvolili Partizanu da stvori neku šansu, gde smo mi imali problem tog završnog pasa, mislim da je to bilo malo bolje da bi mi dali neki gol. Nima problem sa leđima. Povređen je još, imamo dosta igrača koji su čak i prehlađeni, tako da smo malo ekipu skrpili. Beko Fofana, probali su očekivati? Pa dobro, dosta je utakmica odigrao u kontinuitetu, nije s nama prošao pripremni period, mislim da tamo treba malo vremena da bi bio svežiji. Pa ništa, ono što govorimo je već nekoliko dana, pardon, mogu samo da ponovim i sada, mislim da još dosta posla ispred nas, ali da neki makar mali pomak postoji iz utakmice u utakmicu. Ako ništa drugo, uspeli smo da zadržimo jednog jako ozbiljnog protivnika, praktično ja mislim, a stvari siguran sam, bez jedne jedine šanse na ovoj utakmici. Ono što nije bilo dobro, to je nedostajala realizacija na veliki broj šansi koje su stvorene. Dosta smo koristili dubinu, probijali i bokove. Ima nekog pomaka u igri, ali još puno posla ispred nas. Ova pobeda nam mnogo znači u smislu ambijenta u kome ćemo da radimo. Dogovorili smo se pre utakmice da stvarno damo sve od sebe, da sami sebi kupimo taj ambijent i to smo i uradili danas. I sad imamo nešto više vremena konačno da, iako je to jako malo opet, ali nešto više ipak vremena, jedan nedeljni mikrociklus treninga da spremimo sledeću utakmicu. Ono što je bilo za pohvalu, to je odnos igrača prema igri, jedna primetna iz utakmice u utakmicu, sve veća želja da se stvarno pošteno bori za dres Partizana. I zahvaljujem se publici koja na jedan vrlo lep način stoji za ovog tima u trenutku kada je to preko potrebno. Ne. Samo neko nam daje golove, prema klupi nije imao sigurno. A... Ne kažu da je problem, nego možda je nešto... Pa možda se radovao sa asistentima mojima, ja to ne gledam, ja već razmišljam o sledećim akcijama u tim trenucima, tako da... Pa videli ste, minut dva pre poluvremena dobio udarac, distorzija zgloba, pa je onda mislili smo da nastavi, međutim u pauzi se to ohladilo i kako to obično biva kad se ohladi, pojačava se bol i mora je da izaći. Pa Saša opet, mislim, to možda će mnogima da smeta, ali ja ne mogu govorim neistinu, samo istinu, on mnogo znači ovom timu. On mnogo znači ovom timu svojim iskustvom, svojim rutinom, svojim kretanjima na terenu. Saša nema brzinu neku posebnu, a nije nikad, da budemo iskreni, imao neku posebnu, ali ima toliko fudbalskog znanja i toliko utakmica u nogama da je on jedan vrlo bitan faktor u sredini terena koji povezuje naše redove i u mnogome utiče na protočnost ili tečnost, kako god, ovaj, naše igre. Tako da je, ajde kažemo, i taj njegov prinudni izlazak poremetio na neki način dalje tok naše igre. Mada smo i tad imali još dve, tri šanse iz polubrzih i brzih napada. Imali smo jednu situaciju 1-1 sa golmanom, imali smo i prečku, imali smo i ili odbrane golmana, više se ne sjećam, iz prekida smo bili jako opasni. Tako da su drugi igrači isto tako uradili posao na nama i da tražimo ovde među ovim momcima naslednika Saša Ilića. To moramo da uradimo jer Saša, iako ovoliko važan, neće moći da igra još 10 godina, to je sigurno. I on će jednom nekad morati da završi karijeru, a mi ćemo morati da nađemo nekoga ko ima tu vrstu fudbalskog nerva koji ima Saša da ga zameni na pravi način. Ima kandidata, da, ima kandidata, pogotovo u mlađim igračima. Neki od njih, nažalost, nisu ni licencirani sada za takmičenje u ovom trenutku. Ja mislim da ovo nisu njegove najbolje partije. U smislu angažmana, da, Mire daje stvarno mnogo, daje se ceo za tim i mislim da je poprilično iznuren fizički posle ove serije od tri utakmice. Nemojte zaboraviti da je on, ja to najbolje znam, jer je bio u mom prethodnom klubu bez priprema zimskih, a iz pauze iz godinu dana. On je došao tamo negde krajem februara i ušao odmah u takmičenje. I praktično jedine pripreme u nas za dve godine su mu ove letošnje sa Partizanom. Tako da on još uvijek nije na nekom svom fizičkom maksimumu, međutim odnos je za primjer vrlo poštena, on je igrač sa velikim kvalitetima. Pa ja mislim na način na koji si postavio pitanje da si dao i odgovor. Mislim da smo mi vrlo korektno se ponašajući kao klub, evo, prihvatili da dva puta igramo u prvom terminu u avgustu mesecu. Mislim na prošlo kolo u Ivanjici i mislim na današnje kolo.
Evo već sledeće nedelje se pomeramo malo unazad na 19 časova, pa se nadam da ćemo biti ispoštovani kao što smo mi ispoštovali ove termine u nekim narednim kolima i dobiti neke bolje termine dok je leto i dok su ove vrućine.